Moj ćale je lovac. Jeste. 1989. godine čak tad je on ulovio mladu ženku koja mu je rodila 3 kopilčeta. Da. I šta danas ćale radi? Ćale danas žali što je tog dana bio naoružan. Ali komu je kriv? Bio mu je metak u cevi. To se kaže spreman da opali. I tako jednom ćale mene prevari da krenem sa njim u lov. Kaže, sine, aj ti izađi malo iz te kuće, bre, radi nešto, kreći se, bre. Pa ja, bre, kad sam bio, bre, u tvojim godinama, rekao, dobro, ćale, nećemo sad, ajde, nemam ja vremena da slušam tvoje priče po 100. put. Prevari on mene, rekao, ajde, kao, idemo u lov. Tradicionalno ćale ide u lov uvijek u selo. Dakle, selo je udaljeno od kuće dobrih 70 km, ili preciznije 69,69,69,69. I kao i obično krenemo mi da se spremamo, u delu kola, ranac na leđa, puška u ruke, kuću u gepek. Pa šta ovo bre, pa gdje da ga stavim, u krila da ga stavim? Ne, najbolje bi bilo suvozačko sedište, tu staviš kuću lepo, zavežeš pojas, ako naiđe pandur bre, kaznu ima da platiš. Zavežeš ti lepo pojas, kuću ti boli te uvo, osigurao si se na vreme. Ne, stvarno, sad bez šale, imam jako tolerantnu kuće, realno Drusko je navikao, boli njega uvo i čak verovali ili ne, ništa mu ne fali. Samo što više ne viče av, nego drus. Ali realno ga ni pre nisi razumeo, pa baš te briga šta priča. To jest laje, to jest Drusko. I sada verujem da vam svima jasno zašto smo uopšte i dali takvo ime. Dobro. Neka budala je rekla da lov počne u 7 sati. Detko mu jebem. Ko je to smislio? Ja pojma ne. I sada bismo mi uopšte stigli na vreme, morali smo da ustanemo u 4:30, a krenuli smo u 5:30. Vozimo se mi zimsko vreme, nedelja ujutru, ma nigde žive duše. Kad u jednom trenutku ja zapazim 2 osobe nepoznatog pola koje stoje pored puta i stopiraju. I sada moj ćale, kakav je vragolan, stade on, sažali se na ove jadnike što stopiraju ovde, po mraku, mrklom mraku, tumaraju, idu kao mušica na nebitno. Kad, eto ti iznenađenja, ženski, u mojoj procjeni, lecka su starije od mene, dakle godina ili 2, mada čak ni to. Gledam, ja ne verujem, nisu mi u kola ušli, na retrovizoru sam ih odmah osmotrio, pa kažem sebi, ma žensko bre, duga kosa, dugi nokti, šminka, dupe, sise, sve na mesto. Otvaraju one vrata, taj trenutak, usledio je nalet alkoholnog vazduha. Ćale su još i dobro držao i dobro je to podneo, a ja sam se napio u sekundi. Da, ocenio sam da je u tom vazduhu bilo pomešano od 5 do 9 pića. Ali devojke su bile u svesnom stanju. Ne u potpuno treznom, ali u delimično svesnom stanju. Sve se ovo dešava u deliću sekunde. One već ulaze u auto i vide puške, noževe, patrone i devojke sedaju u auto. I tu već kreće konverzacija. Mi im objasnimo da smo mi lovci, da idemo u lov. Tu se već i ja malo ubacujem, znate, i pitam ih što bre idete ovako kasno. Mračne ulice, one same, nigde žive duše. A ova jedna kaže, izašli smo, popili smo i ništa ulovile nismo. A ja im kažem, bre, kako nemate sreću, pa bar ulov do kuće da vas je odbacio, mislim, nema smisla stvarno. Idealno, odveze vas do kuće i usput vi prezalagajte, jel zašto ste uopšte ulovili to? I ostavili smo mi te devojke na ulazu naše selo, a kući smo se hvalili kako smo otišli u lov, a upecali smo 2 vrhunske ribe. Hvala vam puno što ste me saslušali, prijatan dan im želim.